Da priključite se moj Roblox grupi, hashtag KingSquad, zapratite me na Instagramu, upisan sam KingsJovan. Ako želite da zajedno igramo Roblox, zapratite me na Robloxu, upisan sam KiraRinu. Ako želite da gledate kako igram i neke druge Roblox igrice, preplatite se na moj drugi YouTube kanal KingsJovan2. Ok ljudi, upravo je izašao najnoviji update u Adopt Me-u i kao što vidite imamo, moramo da tražimo jaja kako bi dobili odeću za životinje. Onda imamo novu limitiranu premium životinju jagnje i imamo novi nameštaj koji je na temu uskrsan. Egg bird is waiting for you at the Easter stand. Time to celebrate eggs. Yes, eggs. Aha, ok, možemo da se teleportujemo. Ajmo, idemo da se teleportujemo. Evo nova ikonica, znači imam nula jaja. Fantastično, nula jaja. Znači možemo da kupujemo jaja, jel da? Čekajte, ne možemo da kupujemo jaja. Ok, izgleda da nema opcije da se kupuju jaja. Dobro. Ok, evo, učitalo se. Vidite kako je slatko ovo. Znači ovdje je ovaj Easter event i da vidimo, jagnje odlazi za 14 dana. Ok, ajde prvo da vidimo koliko košta jagnje, da vidimo. Jagnje košta samo 250 robuksa. Ok, ljudi moji, evo me, kupio sam robukse, to jest uzeo sam robukse i sada ćemo da kupimo ovo jagnje za 250. Ok, idemo, ljudi moji, odmah. Evo ga jagnje, ljudi moji, znači ovo jagnje je bukvalno samo 250 robuksa i bukvalno je presladak. Ok, znači jagnje je ultra rare. Dobro, znači nije legendary, zato košta 250, ali kao što znate, ovo je limitiran pet. To jest, kada se završi ovaj event za 14 dana, jeste, valjda se završava za 14 dana, zato što ako odlazi jagnje za 14 dana, znači da se za 14 dana završava event. Što znači da je ova životinja veoma, veoma retka, čak i ako je ultra rare. Tako da, ljudi moji, vreme je za giveaway. Ja vama poklanjam jagnje. E sada, odlučio sam da poklonim 3 ova peta, znači troje vas će da osvoji ovo malo preslatko jagnje, ljudi moji. Kako bi učestvovali u ovom giveaway-u, trebate naravno da lajkujete video, da odgovorite na skriveno pitanje koje se nalazi negde u videu i naravno da ostavite svoje Roblox ime u komentarima. Ako ste sve to uradili, imate šansu da osvojite jagnje. Znači, troje vas ima šansu da osvoji ovo jagnje. Odlučio sam da ovaj giveaway traje do 10. maja. Tako da, ljudi moji, do 10. maja imate šansu da osvojite, to jest možete učestvujete. Vreme je da saznamo kako da osvojimo ova jaja, to jest kako da dobijemo ove stvarčice, zato što ne možemo da ih kupimo, moramo sa jajima, ne možemo sa baksima. Ovako, idemo. It's good to be back out here. Da, dobrodošlo jaje, znači dobro, da vidimo, dobro. Ok, evo ga, i to je to. I sada, šta sada? Je se sada pojavljuju jaje, ne znam kako sad ovo treba da funkcioniše. Ljudi moji, pa gdje su jaja? Da li kao trebam da čekam dan ili kako? Znači, jedva čekam da vidim ovaj novi namještaj. Znači neću da dekorišem svoju kuću, možda ću to da dekorisati u nekom narednom videu ako želite to da vidite. Sada ćemo samo da vidimo šta sve ima u ovom update-u. Ovako, chic fridge, znači imamo frižider, chic, pogledajte. Bukvalno preslatko, ovo može bukvalno da izgleda kao i ormar, znači baš dobro izgleda, iskreno. Znači ovo je činija za hranu, za životinje. Onda imamo cracked egg water bowl, egg crib, pogledajte, ovo je preslatko. Znači ovo je i za životinje i za bebe. Bebe, preslatko, znači ovo je mnogo slatko. Ajde, stavit ćemo jagnjence moje da spava. Joj, pogledajte, ome, ja ne mogu. Ja ne mogu, preslatko. Znači, još plus 250. O čemu pričamo, preslatko. Onda imamo ovu tuš kabinu. Iskreno, nekako tuš kabina mi se najmanje sviđa, da budem iskren, ali dobro. Onda imamo bunny bed. Bukvalno, pogledajte kako je sladak ovaj krevet. Znači, ovaj krevet je nešto najlepše što sam ja ikad video. Preslatko. Bunny plush bed. Znači, ovo je bukvalno krevet, znači možete i vi da sednete, ja mislim. Znači ovo su stvari za kuću, to jest nameštaj, sada da mi se okupa jagnje i idemo da vidimo da li su se pojavila jaja po Adopt Me-u. Egg hunt starts now, there are eggs, aha, znači počinje ujutru, ljudi moji, znači evo ga, vidite, jedno jaje, 29 jajeta za danas, imam već 30 jaja, wow, znači brzo možemo da skupljamo poene, znači jaja su svugde po Adopt Me-u i znači pojavljuju se samo danju, znači noću nema, tako da mislim to je ok, mislim očekivao sam da bude samo danju, ali ono otkud znam. Znači svako jaje je po 10 poena, zato što vidite već imam 50 poena, znači svako jaje je
vam daje 10 poena. Tako da, dobro. Gde su jaja? Ima da nađem sva jaja za danas. Nijedno jaje neće da mi promakne. Ne zvao se ja Jovan. Evo ga. Evo ga, još jedno jaje. Sada ne znam da li su jaja ista, mislim da li su jaja na istim mestima za svakoga, tako da to možete provjeriti, gledajte ovaj video pa provjerite da li su na istim mestima, ako jesu fantastično, ako nisu onda iskreno mislim da ću brzo naći ova jaja. Znači imamo neku zanimljivu mini igricu u Adopt.me, obožavam ovako kao kad moramo da tražimo jaja, hvala Bogu, pa Adopt.me mapa nije kao nešto mnogo ogromna, zamislite da je ogromna i da bukvalno moramo da tražimo 2 sata jaja, mislim to bi bilo katastrofa. Ovako je lako zato što nije velika mapa, hvala Bogu. Tako da, okej, evo ga, još jedno jaje ovdje. Sigurno ga ima i tamo gdje se kampuje, tako da idemo tamo. Ovako da vidimo gdje su jaja, evo ga, jedno jaje tu, čekaj, evo tu. Okej, evo ga, jedno jaje ovdje. Mislim da se ne nalazi nigde u prostorijama, zato što nikad se nije nalazilo, tako da, vjerovatno se ne nalazi ni za ovaj update, tako da... evo ga gore, vidim gore. Dobro, evo ga iza ovdje, još jedno. Gdje su jaja, koliko, još 15. Jaja, okej, ovo sad postaje malo teže, više ne znam da tražim. Okej, evo ga ovdje, dobro, eno tamo vidim, kod ovog mosta. Aha, eno vidim tamo, vidite tamo kod hot springa, eno tamo, lebdi jedno jaje, nisam to video. Naravno kad sam ćorav, što da očekujete od mene. Evo ga tamo i gore još jedno, brate, znači nalaze se i tamo gore negde, joj, to najviše mrzim kad moram da gledam i gore, joj. Kako da se popnem ovdje? Ajde, uzet ćemo fly životinje, nemam pojma kako da se popnem. Evo ga, još jedno jaje ovdje. Ma ja sam vam pro u ovome, brate, znači. Još 10 jaja, dobro, ajde, još 10 jaja. Gde su tih ostalih 10, brate, gde su, pa gde su, ne vidim ih više. Ljudi, ja mislim da sam čorav, ja ne vidim više nijedno jaje, bukvalno. A, evo ga, Hunt starts na... Aha, bukvalno, znači, bukvalno ako ne možete više da nađete jaja, bukvalno čekate jutro i jaja će opet da se pojave, tako da, evo, sad ću ovo brzo da završim, evo ga. Mimo! O moj bože, ljudi moji, znači ako ne nađete na vreme jaja, morate ponovo da tražite... Oh my god, ja moram ponovo da tražim jaja. Znači, imamo određeno vreme dokle možemo da lele. Iskreno, malo sam zbunjen kako ovaj sistem funkcioniše. Ali, dobro, bukvalno, okej, jaja su na ista mesta kao i prošli put. Znači, nisu se pomerila, tako da verovatno su svima na ista mesta. Valjda, ne znam, možda i nisu, ali meni je... sve na isto mesto. Ma, ljudi moji, ne znam gdje više da gledam. Ne znam kako ovo tačno funkcioniše, da li se jaja restartuju, ono, ako skupite sve, da li trebate da čekate do sutra, ono, kao do pravog jutra, ili do samo Adopt.me jutra, ali ja bukvalno ne mogu da nađem. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to, ja više ne mogu. Neću kupiti sada stvari za životinje, zato što želim da skupim jaja i onda samo da odjednom sve kupim. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovaj video sviđa, obavezno ga lajkujte. Moje današnje pitanje za vas je: kako vam se sviđa ovaj update i da li ste vi uspjeli da nađete sva jaja? Baš me zanima zato što sam ja bukvalno nubara i ne mogu da, nisam mogu da nađem. Giveaway počinje od danas i traje do 10. maja i vas troje ima šansu da osvoji jagnje. Vidimo se!